Psalam 24. Gospodnja je zemlja i što je god u njoj, vasiljena i sve što živi na njoj. Jer je on na morima osnova i posred rijeka utvrdije. Ko će izaći na goru gospodnju i ko će stati na svetom mjestu njegovu? U koga su čiste ruke i srce bezazleno, ko ne izriče imena njegova uzalud i ne kune se lažno? On će dobiti blagoslov od gospoda i milost od Boga spasa svojega. Taki je rod onih koji ga traže i koji su radi stajati pred licem tvojim, Bože Jakovljev. Vrata, uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata vječna. Ide car slave. Ko je taj car slave? Gospod krijepak i silan, gospod silan u boju. Vrata, uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata vječna, ide car slave. Ko je taj car slave? Gospod nad vojskama. On je car slave.